2.7.2024. Ko su beš rad stava, pa nešto pokušamo. Ave, Gospodи. Četiristo 80 kilograma! Uspjeli smo. Jebote. Uspjeli smo, Aks. Brate moj dobri. Jebote, šta je ovo? Kao malo, koliko je nasept, malo veće ono, kao. Dobro, ovdje je 6 banki. Nema veze, nije važno, važno se šaka. Uspjeli smo, matori. Uspjeli smo. Htio sam da nastavi samo jednu, malo sam da kažem za ono što sam pričao prošli put, da mnogo stvari se koristi u medicini i ljudi to koriste, ljudi koji su bolesni i to sve. Znači za njih će uvijek biti. Znači u medicini, ja nisam htio da uvredim nikog. Meni su stigli neke priče kao maturi vređaš. Ne, nisam to htio. Ja sam samo htio da kažem da ima likova koji na crno prave i prodaju nekima, razumete, vežbačima, šta ja znam. Što se tiče stručne medicine, kao DNK i šta ja znam, znači ljudi koji su bolesni, koji imaju manjak testosterona, koji imaju manjak manjak hormona, manjak
ne znam ni ja, peptidi se isto koriste u lečenje nekih stvari, šećera, šta ja znam, da ne ulazim u to. Sve je to ok, ali kažem, sve to mora da se proveri. Niko nije sad pričao nešto da ja samo pričam jednu stvar, da je mnogo ljudi uništeno od majmuna koji prave u crnim nekim svojim laboratorijama nešto, krčkaju i sve, vide im se samo oči i to. Neću da ulazim dalje u tu priču jer me ne zanima. Htio sam da kažem, sad malo da ispričam nešto gdje sam trenirao. Ja sam radio u teretani 24 časa. Znači, žena mu se porodila, šta ja znam, i on je rekao, brate, ti sad ovdje, ako možeš da me zameniš, trebaju dvojica. Ja kao, ne treba niko. Onaj deo što treba, ja ću dati tebi para, zato što znam u kojoj situaciji. Jer ne radiš nigde i ništa, sad imaš i dete, će doći to. U Beogradu u pitanju i ništa. Nabavio sam neku kuće, čuturicu, pitbula, iz kontejnera sam ga izvadio. Neko je posle pričao da mi ga je dao, nemam pojma, bla bla bla. Dao mi ga baš izvadio ga piša, da izvinete od sreće, je piškio u teretani, morao sam da ga odnesem gdje sam ja stavno na gajbi, nije bitno gdje sam bio. I tu poznam jednog sponzora. Aksel, koliko imao matori? Nema puno. Koliko? Ništa. Samo da, upoznam jednog sponzora, slučajno sam bio u nekoj mesari i kad je on mene vidio, kaže, jel bi mogu kao da mi reklamiraš neke majice? Pošto ja sam isto došao, kaže, otvorio se ovdje mesaru, Krajišnik je čovjek, znači legenda, pravi neko meso iz posača, šta ja znam, meša svinjetinu i ovu jagnjetinu, šta ja znam, a ja sam pitao da li ima za kosti nekog otpada za kuće moje. I on kaže, nikakav problem, i on mi da pola vreće, kao šta s ovim, brate, I čuturica, on se igrao uvek, gore sam ga ja držao na gajbi i to visio na nekoj gumi, bio je čudovište. Pa i moje tu negdje blizu 30 kila, šta ja znam, sa 6 mjeseci. Ništa, neću da dužim, nosio sam tu majicu, reklamirao tog čoveka, tu je, znači, imao je promet ludilo. Ništa, bukvalno, znači, nisam spao, bukvalno ništa. Znači, prije mi se ni spavalo, radio sam 24 časa bukvalno. Znači, ceo dan je klub radio i noć. Znači, 24 časa. Ništa, volio vas matori kacika, ne mogu više da pričam zato što će me prekinuti. Sve vas puno volim, znači, sad je 480 kg, znači, gospod, 5 glavica, znači, ovo je s odskokom jebi ga, ali opet smo uradili. Prijatno, sve najbolje.